Poštovani gledalci, dobroveče. Kao što ste čuli u samoj najavi večerašnje emisije, jedan deo biće posvećen sportu i to ne bilo kom sportu, nego najpopularnijem, a to je fudbal. Spuštena je zavesa na takmičenju u Srpskoj ligi Zapad, jedni 23. ligaš, budućnost Krušik, okončao je šampionat na drugoj poziciji. Pozicija sigurno za ponos, ali nekako ostaje makar blagi gorak ukus, jer nije se izborio taj plasman u viši rang takmičenja. Da li ima te gorčine, pitaćemo predsjednika kluba Milana Milinovića, koji je bio i domaćin vaš, a sada je i gost. Pa evo još jednom da pozdravimo naše gledalce, ali sada evo je neki sportski pozdrav. Da ne pričamo ja o politici, koja mi je, da tako kažem, neka uža specijalnost. Sport je nešto što se voli, što je hobi i zašto treba na jedan određeni način ipak, kada dođete do jednog fudbalskog kolektiva kao što je budućnost Krušik, potrošiti puno vremena, puno nerava, da tako kažem, iz prostog razloga što mnogo što šta ne valja u državi Srbiji, a u sportu je, tek da ne pričamo, jednostavno neke stvari je vrlo teško posložiti. Pitanje je gorak ukus. Ja ne osjećam se tako kao neko ko je gubitnik u ovom prvenstvu iz prostog razloga što smo mi ušli u prvenstvo da vidimo šta možemo s ovim snagama koje trenutno imamo i sa čim raspolažemo, iz prostog razloga što smo imali veru u te momke koji su izneli gotovo i prethodnu sezonu čitavu. Odmah da kažem da su to uglavnom gradski momci, znači to je jedan oslonac koji ni jedan klub u ovoj zemlji, čini mi se, sem našeg nema, bar u ovom rangu ili višim rangovima takmičenja. Uglavnom su to momci koji dolaze sa strane. Imali smo i mi njih nekoliko, ali to je, da tako kažem, minoran broj u odnosu na sve ono sa čim raspolaže sam grad Valjevo. S te strane mogu da kažem da smo napravili rezultat koji smo očekivali, a to je da se nalazimo u vrhu tabele, da smo jedan stabilan ligaš i sa druge strane mislim da smo na najboljem putu da napravimo jedan veoma, veoma ozbiljan klub. Kažem veoma ozbiljan klub iz prostog razloga što već sada je lepo biti Valjevac kada putujete na utakmice, vi idete sa mnom na utakmice, vidite kako se primamo, kako se dočekujemo, kako se pratimo i kakvi su komentari na ono što pokažemo na terenu i na sve ono što kao klub smo doživjeli u posljednjih dve godine, a to je da smo od jednoga, da tako kažem, ligaša od koga se nije mnogo očekivalo i kome se nije mnogo verovalo i za koje se, da tako kažem, sumnjalo da će da završi u nižem rangu takmičenja, dosegli nešto što se u ovom trenutku mora se priznati rangira među najuspešnije klubove, da tako kažem, po funkcionisanju u Srbiji. Dakle, mi nismo uspeli možda da napravimo onaj rezultat koji je napravila Mačva u ovoj sezoni. Međutim, oni su ligaš koji raspolaže pa bar sa tri puta većim budžetom nego mi. Ali naprotiv, mi smo, da tako kažem, pokazali jednu određenu snagu, jednu određenu težinu, da se može uz jednu određenu organizaciju puno toga napraviti. Mislim da nismo mnogo izgubili, ali mislim da taj korak koji nam nedostaje je veoma blizu i da onoga trenutka kad budemo ušli u viši rang takmičenja, ne da nećemo biti među onim ligašima koji će se boriti za opstanak. I u toj prvoj stabilizacionoj godini ja tvrdim da će ovaj klub jednostavno biti u vrhu čak i te drugoligaške tabele, jer mi zaista ulazimo kao jedan zdrav kolektiv koji neće vući više nikakve anateme i nikakve dugove iz neke, da tako kažem, prošlosti. Da, novac nije jedino merilo, svedoči primjer Šumadije iz Aranđelovca, koji je možda i po najbogatiji klub i ovom rangu, pa ispao iz ligi. Pa dobro, to je samo jedan od primjera, da tako kažem, preglomaznih i prevelikih klubova u kojima su mnogi ljudi zauzeli neke pozicije za kojih ne možete pomeriti i koji posle robuje jednostavno tim ljudima i svima onima koji polažu pravo da zarade neki novac u tom klubu. Ja sam to nekoliko puta pričao, ja sam se sa tim ovdje sudario u gradu, jer jednostavno postoje neki ljudi koji ne mogu da shvate da postoje opet oni kojima nije primarno da budu u jednom klubu i da uzimaju neki novac. I mi smo to uspeli da napravimo u najužem rukovodstvu ovog kluba, da sede ljudi koji jednostavno mogu na mnoge načine da pomognu i ni na koji način ekonomski nezavisno od samoga kluba. I čini mi se da je to bio pun pogodak, trebalo je to sve na jedan određeni način održati i s obzirom da je, kao što znate, u našem gradu bilo postojalo otprilike četiri kluba koji se takmičili u istovetnom rangu takmičenja ili mala je tu bila razlika. Puno je ljudi bilo koji su imali neki dinar prinadležnosti i sad sa ukrupnjavanjem ove, da tako kažem, gradske fudbalske scene ostali su bez nekih pozicija i bez nekih sredstava na koje su računali.
nije im to, da tako kažem, palo lako. S druge strane, pokazalo se da je to pucanj bio, da tako kažem, u prazno. Valjevo je ostalo bez iole kvalitetnijeg fudbala i mislim da smo tek sad u poziciji da zaista razmišljamo da odemo gore i upravo budemo u poziciji da ne kažemo borit ćemo se za opstanak u tom višem rangu takmiče, nego bit ćemo jedan stabilan ligaš u gornjem delu tabele, pa da vrebamo i dalje neke naše dalje šanse. Naravno, puno to zavisi od toga koliko grad može, a grad previše ne može, koliko može i, da tako kažem, pomogne gradska privreda. Mi nosimo ime Krušika, Krušik je raspoložen, međutim, Krušik ima neke druga ograničenja i resurse, s obzirom da je to državna fabrika, pa nije to samo dođete vi u fabriku, a vama direktor iskipa para koliko vam treba. Nažalost, to nije tako, ali moram priznati, fabrika može na neke druge načine, u osnovu mi igramo na stadionu, tu oni nam pomognu, da tako kažem, infrastrukturno i na još nekom logistikom koja je potrebna za samu organizaciju takmičenja i to puno vredi. I to puno vredi i to je često nemerljivo, kao što su nemerljivi doprinosi pojedinih drugih kolektiva. Uglavnom ljudi beže da kažu koja, jer je mnogo u gradu klubova i svi trče na istu, da tako kažem, solilo da se tamo napoje ili tamo na pojilište iz prostog razloga što nema previše kolektiva i nema previše onih koji hoće da pomognu. Međutim, mi se snalazimo. Evo, možda je prilika i da kažemo kakva je trenutna finansijska situacija u klubu, pa ćemo posle toga pričati o ovom sportskom aspektu. Pa mi smo, kao što svi znamo, mi se spremamo sada za skupštinu kluba. Poslije ćemo pričati malo i o tom sportskom delu, kao što smo i do sad praktikovali, znači nama je polovina mandata, znači druga godina. Mi smo startovali sa nekih 28 miliona minusa pre dve godine i ja moram reći da je taj minus, ne desetkova, nego toliko drastično smanjen do ovom trenutku potraživanja kluba, a gotovo su sigurno sva naplativa, i ono što dugujemo gotovo dolazi u egal. Sačuvali smo kompletnu imovinu i u ovom trenutku nemamo ni jedan jedini dinar, da tako kažem, tekućeg duga, ni tekućih obaveza, ni prema igračima, ni prema trenerima, ni prema fudbalskim organizacijama. Zaključno sa ovim mjesecom, mislim da ćemo i prema državi uspeti sve da izmirimo i, kažem, uspeti, jer još nam malo nedostaje nekih sredstava, ali to će sigurno u toku ovog mjeseca, do kraja mjeseca i do te skupštine biti realizovano, tako da ćemo uspeti da se svedemo na nešto što je napravljeno u nekim davnim vremenima, ali što je, da tako kažem, pod jednom kvalitetnom kontrolom. Poreski dug je u reprogramu, dug za električnu energiju, samo da vam kažem da klubovi ne koriste električnu energiju, nisu ranije koristili, da je taj dug nastao na stadionu u parku Pećina od pre 2009. godine i potiče iz perioda od 99. do 2009. godine. Znači, posljednjih 7 godina nije trošena uopšte struja jer je stadion prenet na korišćenje gradu, te obaveze su plaćene, međutim, jednostavno, ostali su dugovi i to je jedan rep koji bi morao da se iščisti i s obzirom da mi imamo sada dovoljno imovine i neki potraživanja, ja mislim da to neće biti problem da nas umete u nekom, da tako kažem, tekućem poslovanju koje bi trebalo da bude upravo usmereno sada isključivo na pravljenje još kvalitetnijeg sastava od ovoga koje u ovom trenutku imamo, koji zaista može da konkuriše za ulazak u viši rang. Ono što je, da tako kažemo, i kruna nekog rada što se tog sportskog aspekta tiče, činjenica da je ekipa Budućnost Krušika, odnosno klub, iznedrio u ove dve sezone dva igrača direktno u Superligu. Zaista se ne pamti kad se to desilo u Valjevu. Filip Rajevac je otišao u OFK Beograd u prvoj sezoni. Sada imamo vest da je mladi Nenad Cević pojačao redove Javora iz Ivanjice. Pa evo, to je interesantno za Filipa Rajevca, to, da tako kažem, je već neka stara priča i on je otišao pre više od godinu i pol dana. Što se malog Sevića tiče, mi smo ga doveli tu, on iz Ljubovije, inače je jedan bonus igrač, igrač koji nema 19 godina i prava je pomama tih srpsko-ligaških klubova za njim. Ovo ne srpsko-ligaški, nego super-ligaških klubova. Prvi u igri su bili ljudi iz OFK Beograda, međutim oni su ispali pa nisu postali dovoljno ni atraktivni. Još je to oni koji su iz prve Lige Srbije tu kucali na neka naša i njegova vrata, da li bi se otvorila, međutim od ti superligaških ponuda objektivno nije mogla se odgovori. On je trenutno u Javoru iz Ivanjice, još nije potpisao ugovor,
A evo, jutro sam ja imao kontakte sa ljudima iz Mladosti, iz Lučana, koji se interesuju za njega. Nama će slediti neko obeštećenje za ovih godinu dana koje je proveo kod nas. Takvi su fudbalski propisi da ga mi ne možemo da prodamo za neki kvalitetan novac ili da uslovimo neki sljedeći njegov ugovor sa nekom, da tako kažem, procentom koji bi trebao da pripadne ovome klubu, no šta je tu je. Interesovanje pokazuje ekipa Rada, evo i oni bi pokušali na određen način da ga dovedu, međutim za sada je ono izvesno da je već u Javoru i mislim da će tu igrati narednu sezonu. To govori da se pažljivo prati ono što se događa u samom gradu, da se kod nas dobro radi i da oni koji, da tako kažem, imaju manire nekih vrhunskih fudbalera, ali još su relativno mladi, imaju sigurnu prođu iz ovoga kluba. To je izuzetno dobro. Moram priznati da bi još nekoliko verovatno igrača bili da tako kažem, u žiži interesovanja. Međutim, to su naši momci koji tu su se već našli. Lepo rade, imaju i čak i mnogi su i zaposleni. Tako da, moram priznati da mi je bolje u našem klubu čak nego trenutno i u tim superligaškim klubovima, a nisu dovoljno mladi kao ovaj momak koji je otišao, koji ima 20 godina. Tako da nije nekada, tako kažem, dugoročna perspektiva pred njima. Uglavnom se traže ti mladi igrači i mislim da to bi trebalo da bude neki naš trend. Neka dalje razmišljenja po pitanju sastava su takođe da se pokuša da se vrati određeni broj Valjevaca koji su u prethodnoj sezoni igrali van Valjeva uz neka pojačanja na tim deficitarnim pozicijama. Pa ja ne bih još da govorim o imenima iz prostog razloga što mi tek očekujemo da tako kažem da usvojimo tu platformu da ćemo reći koje su naše ambicije za narednu sezonu. Naravno, lepo je uvek kad kažu Zvezda i Partizan hoće da budu šampioni, prvaci. To su Srbi nekako i zna da će biti Zvezda ili Partizan. Ali nikad se ne zna ko je. Tako će biti vrlo nezgodno i u ovoj, rekao bih, ligi, ali ja mislim da smo mi u velikoj prednosti, odnosno gotovo na sve ostale rivale, iz prostog razloga što dolaze veliki klubovi u ovaj naš rang takmičenja. Gledalci treba da znaju da će Srpska liga Zapad po imenima biti jača od Prve lige Srbije. Tu nema dileme. Po imenima, kažem. Tu će biti jedan veliki Radnički iz Kragujevca, koji igra Radnički Kadač, koji ima 15.000 gotovo mesta. Tu se nalazi jedna Sloboda iz Užica sada, koji ima izvanredan stadion, Reflektor i sve ostalo sa 10.000 mesta. Tu je Smederevo sa njihovim impozantnim objektom, koji, ja mislim, 16.000-17.000 prima gledalaca, igrala nekad Super ligu, ovde se takmiči sad sa nama. Tu je Loznica koja se vratila, koja je naš tradicionalni rival, koja se vratila iz višeg ranga takmičenja. Igraće se i u Novom Pazaru, na onom velikom stadionu, do duše. Igraće se sa drugim timom Novog Pazara, Jošanicom, koja igra na tom istom stadionu, a to je u stvari drugi tim Novog Pazara. U Novom Pazaru uglavnom igraju ti domaći momci i upravo i Jošanici, oni nalaze tu neko svoje mesto. Oni su ušli ovoga puta u takmičenje. Ekipa sa Zlatibora, Čajetina, je izuzetno kvalitetna. Zlatibor iz prostog razloga što gore ne manjka novca. Prema tome može se očekivati da će imati i onaj jedan odličan sastav. Videli ste šta se desilo s jednom Slogom koja je sišla od Ozgo, ispala iz lige i onda nekako kad se sve to pogleda, ja mislim da ovi klubovi koji su ušli od Ozgo neće baš moći prve godine tako lako da se prilagode povećanju kvaliteta. Ipak velika razlika trenutno između zone i Srpske lige, a opet oni koji su napustili drugoligaško takmičenje, svi koliko ja imam informacija, to su vrlo pouzdane, kubure sa više milionskim gubicima. Mi toga nemamo. I dok se oni budu, ja da tako kažem, sabirali i pribirali, ja mislim da ćemo uspeti da napravimo nešto. Uostalom, poenta vraćanja Mačva, što je vrlo retko da se vrati odmah u sledeće godine, upravo to što stoji grad Šabac iza Mačva i Mačva ima budžet od oko 30 miliona na nekih desetak naših miliona, 10 do 12, vidjet ćemo koliko će to na kraju pokazati rezultat, onda možete vidjeti koliki je ipak taj finansijski hendikep. Uostalom, tri naša momka iz Valjeva su igrala na utakmici u Šabcu. I ja sam radio prenos utakmice iz Šabca i rekao sam da na terenu ima najviše Valjevaca. Gotovo svi u našoj ekipi i plus trojica u Šabcu. Prema tome, to je bilo, da tako kažem, za ponos Valjevu s jedne strane, a s druge strane, eto, to je ono što u principu čini mi se fali u ovom momentu gradu Valjevu, a to je, da tako kažem, da to sve što ima u jednom kvalitetu, a kvalitetno je za Srpsku ligu objedini, naravno ima oni momaka koji su otišli gore, na koje još uvek ne možemo da računamo, ali o tom potom. Koliko sam razumeo, trener Duško Obadović će ostati na mjestu šefa struke?
Pa odmah da vam kažem, i tu smo postali na određeni način privlačni kad su treneri u pitanju. Mi smo do sada gledali da odaberemo, da tako kažem, trenere koji su pokazali i imali neki rezultat, koji su vodili klubove, koji su napredovali, znači prelazili u viši rang takmičenja. Duško Obradović je uspeo sa Loznicom da napreduje dva ranga, to smo rekli za prethodnog našeg trenera Nikolića, koji je takođe uspeo da pređe iz Srpske lige u drugu ligu. Razlika je u tome što smo sa Dušanom Obradovićem napravili jednu, da tako kažem, saradnju koja je na obostrano neko zadovoljstvo. On još uvek nije u procesu tog licenciranja za tu pro licencu, tako da mu je ovo neki, da tako kažem, maksimum gde objektivno može da radi sa postojećom licencom na jedan način, a s druge strane to nam je neki garant da neće biti onoga što nam se desilo jesenas, i možda je to i suština što mi na kraju nismo bili prvi. Nismo mi nikad se odrekli ambicija da budemo prvi, ali smo imali jednu nedelju tako teških turbulencija od trenutka kada je meni Nikolić rekao u Priboju posle dobijene utakmice tamo pod Strebom, pod onom kišom, da odlazi iz kluba. Ja sam i sam bio iznenađen iz prostog razloga što to jednostavno nije bilo očekivano, iako, pogotovo kad je ekipa na vrhu tabele, nije izgubila ni jednu utakmicu. Međutim, znate, imati nezadovoljnog trenera u klubu koji ima tako ozbiljnu jednu finansijsku ponudu koju mi ne možemo ni da priđemo, je jednostavno bilo, nismo imali ugovor. Možda smo mogli na silu da ga zadržimo, ali da li bi ta sila išta dala, to je bilo sad ono osnovno pitanje. I dobili smo tu neke turbulencije, ponovo su porasle neke bolesne ambicije pojedinih ljudi da bi mogli oni sve to da urade. Oni su sve naučnici, sve znaju, a nemaju nigde rezultata, nisu ništa ozbiljno, tako da kažem, ni znali, ni umeli, ni vodili. I to je tih 5-6 kola koji su nam doneli 3 od ukupno 6 poraza u ligi, i tu je bio jedan od problema. Nismo uspeli u hodu, u sred prvenstva da rešimo, i sad gledamo da tako nešto izbegnemo. Pripreme bi trebalo da počnu negde početkom jula, nedelja jula. Pa evo, kako mi pripremamo, da tako kažemo, da startujemo u sezoni i da budemo malo, da tako kažemo, i igrački kvalitetniji, tako bi trebalo da otprilike sa pravljenjem te okosnice ekipe za sledeću sezonu krenu i pripreme, s obzirom da prvenstvo počinje u 13. kako sam ja video, avgusta. Prema tome, to je juče donela odluku Skupština Fudbalskog saveza Srbije. Prema tome, mi imamo, letnji period je otprilike neke 4, možda i po nedelje, tako da ja očekujem tamo negde oko 10. jula da već okupimo ekipu, možda i neki dan ranije. U svakom slučaju, treba momcima ostaviti malo vremena da se odmore. Naporno su radili od februara meseca do sad u vrlo teškim uslovima. Valjevo, nažalost, ima puno terena, ima puno stadiona i oni su dosta kvalitetni, to se mora reći, ali Valjevo nema objektivno infrastrukturu za treninge. I u jednom zimskom periodu mi nemamo ni jedan veštački teren, mi nemamo ni zatvorene sale gde bi mogli trenirati, nemamo sopstvene teretane, već snalazimo se kako znamo i umemo i iznajmljujemo ovo što ovde imamo. Treniramo na šljaci tamo iza golova, jer jednostavno nekad na pomoćnim terenima koji su blatnjavi, kaljužavi, ništa ne može da se uradi. Vrlo je teško pripremiti ekipu za ti prvi par kola. Nismo u poziciji finansijskoj da potrošimo 700.000 ili milion dinara, dodemo na neke ozbiljnije pripreme, i onda uvek tu malo kuburimo. I mislim da bi u Valjevu od svega ovoga trebalo da bude sljedeći korak, pošto smo napravili jedan kvalitetan klub, da napravimo jedan kvalitetan trenažni centar, gde bi sve ovo imali i na jedan određeni način mogli da kažemo i nekim budućim generacijama, nemate potrebe više da se sekirate gde ćete i kako ćete da radite. A što se stadiona tiče, tu postoje različiti planovi kako da rešimo pitanje kad uđemo u Superligu, jer ni jedan od trenutno naših objekata također ne odgovara za rang takmičenja i uslove koji se traže čak i u prvoj ligi Srbije, a kamoli u Superligu. Sa Superligu treba već veliki stadion sa reflektorima i tako dalje. Mi nemamo čak u gradu, sem malo na Zrsku, nekoliko stotina stolica, praktično nemamo ni jednu stolicu, a za prvu ligu Srbije je potrebno 2000 čak sedećih mesta. Kao što vidite, ni jedan naš objekat u ovom trenutku ne ispunjava ni približno te uslove. Da ne pričamo o onim pratećim sadržajima koji se traže, gde će to od stadiona do stadiona biti mnogo teže. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Naravno, Budućnost Krušik nastavlja svoj put. Pozicionirani ste već u samom vrhu treće lige. Trebalo bi napraviti korak dalje.
Pa evo, ja mislim da ukoliko se dogovorimo, ja kažem prvo da se dogovorimo, jer jednostavno bez dogovora nema ništa. I da tako kažem, potpuno, kažemo, materijalno uđemo kvalitetno u neko naredno takmičenje, kažem materijalno, nismo ni sad u nekim velikim problemima, ali objektivno jedan ili dva kvalitetna igrača mogu puno toga da promene, a u ovoj ekipi to bi bio, da tako kažem, jedan veliki melan. Mi smo već preduzeli neke određene korake da to uradimo, preduzimamo neke određene korake i da jednostavno popunimo ekipu i sa onim najkvalitetnijim mladim igračima. Kao što znate, u Srpskoj ligi moraju da igraju dva igrača do 20 godina i bez obzira što mi sad imamo neke dole škole, neka velika takmičenja i tako dalje, pokazuje se, evo, već nama drugu godinu da mi u principu nismo još u stanju da sami iznedrimo taj kvalitet koji je potreban da ekipa ne oseti ulazak tih mladih igrača u teren. Mi smo praktično ovdje imali jedan deo utakmica gdje smo jedva čekali da se završi poluvreme, a u drugom poluvremenu pokušamo da napravimo preokrete, nekad je 45 minuta malo, nekad imate loš rezultat, nekad jurite rezultat i onda dolazi do ovih problema. Troše se onaj broj igrača koji je na terenu da nadoknadi neke, da tako kažem, nedostatke na pojedinim pozicijama nekih kvalitetnih igrača. Ne kažem da ovi momci koji su bili nisu vredni, nisu vredeli, da se nisu trudili, sačuvaj Bože, to su izuzetno dobra deca. I moram reći da imamo trenutno u klubu preko 20 momaka koji konkurišu za prvi tim i to su zaista momci koji nisu napravili ni jedan jedini problem ni u klubu, ni u gradu i ja to ne pamtim da je se skoro događalo. Ove posljednje dve godine zaista oni besprekorno funkcionišu i ponašaju se kao pravi profesionalci, što je nešto što posebno raduje, su pravi uzori nekog gledalo kluba. Hvala još jednom, Razgo. Hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste priču o ekipi Budućnost Krušik. Malo je zatišje što se tiče seniorskog fudbala. Još su preostali mečevi baraža mlađih kategorija, pa da najavimo i susret Radničkog protiv Sloge iz Kraljeva, koji je zakazan na Petom puku za petak od 17:30. Što se tiče kadeta Senjak, oni revanš protiv Šumadije za Aranđelovca igraju u nedelju. Vidjet ćemo da li će uspjeti posle 1-1 u prvom meču da prođu i u finale baraža. Toliko za ovo izdanje emisije Kroz Valjevo. Hvala na pažnji.